Znači, Nataša će da pošalje. Nema šans. I on mi je stvarno, verujte, ja preposle njega izvedem. Od ja spremim, bravo. I šetam to da se spremim i idem da radim. Isto, Nataša, prvo sa Kotićima. I Mira, ova što me... Nećemo. Da, da. Ona namiri mačke, to nisu njeni kučići, ali sve ona to rani. Da. Ona kupuje, hrani te kučiće, ako su divni, mislim... Onako lutali se, znaš, a sve ona to rani, rani, i onda idemo po šumi, oni s nama idu po šumi. I tako... Voli život. Ajde da vam pomogu. Neću, sutra ću. Danas mogu da odmorim, jer imam spremne s odmorom. Ajde, koši, ja sam voljna da razgovaram. Ne, tamam posao. Sutra kad skrenem, jer imam od sutra da krenem, i onda tamam pol mašine. Хочется скинуть после.